Da li vi znate koji se praznik slavi 31. oktobra? Sveta Petka. Ne. Ne slavite Noć veštica? Ne. Ne znam. Ne. Dan oslobođenja, nije oslobođenja Novog Sada, nego primirija. Zašto slave Noć veštica? Pa ne znam, možda zato što su zaslepljeni zapadom. Halloween. Bravo! Ili Sveta Petka možda? Nije. Sveti Luka, tako? Dobro, tako je. Da li znaš kada je Noć veštica? Petak 13. Ne oblačiš se za Noć veštica? Ne, mi samo prave stare srpske vrednosti. Da li slaviš Noć veštica? Pa retko, iskreno, nisam iz Novog Sada. Sveti Luka. Bravo! Evo pa nove generacije. Da ne slavimo možda Noć veštica? O, da. Da, jel vi to slavite? Radim tamo. Ne, nećete se maskirati. Možda hoćemo. Šta ćete biti? Mike Myers. Da, vi ste mislili na Halloween, ali znamo za furu. Nisam srbin, izvinite. Odakle ste vi? Ja sam iz Beočina. Iz Beočina? Dobro.